Campbell. Ne, da ne bi bilo kao s Alex Kibom da nas napada, ovo ono, ja rekao, ajde, okej, okay, to ima smisla, jer sam pa da znam. Ko ti se obraća? Ko ti se obraća? Govoriš ono što sam ja kao priču. A zato što ste imate istu priču vezano za nju, pa je na kraju. Ja kažem šta mi je pričao, ja rekao, ajde, okej, u prvom periodu, poslednje periodu. Alo, ej. Nije okej. Šta je? Imaš ti neki problem? Sa mnom, ne? Nemam problem s tobom, kažem ti sam. Naš problem što ovdje si ti bolestan. Ja ti kažem, priča mi priču koju si ti pričao o meni. Razumeš? Koji problem, šta ti mene guraš u ovo non stop? Ja to prošli, završili priču tu. Po 1828. godinu. Ne, ne, ne. Koji ti problem imaš sa mnom? Izvini, ali sve ovo što ona priča, da je on joj pričao, ti si pričao o meni, naravno mi se vraća u glavi. I gledam je kao da gledam sebe. Izvini. A izvinjam vam, svaki dan jednu te isto priču. Da ja tebi pričam, razumeš, da ja tebi govorim. Nije imao jednu, da nađe anđeli, stavku. Ni iz prošlosti, ni iz realitija, niti je sjedio s muškarcima u realiti koji su bili s anđelom, niti je anđela, niti je morao da sumnja u anđelu, niti da ima povjerenja, nepovjerenja, niti ne znam što. Hoću djevojka da se posvađa sa mnom. Neću da se svađam, neću da se svađam. Ja neću da se svađam. Ajde bre, prekinite bre. Prekinite bre. Čekaj da se posvađaš sa mnom cijelo vrijeme. Koji ti problem imaš? Ja sa tobom neću da se svađam. Ja pričam s tobom normalno. Meni žao, djevojka, ja pričam sa njom. Pričam sa njom. I kažem da se svi vade na to kao... Sunka i mene kao drka šta sam ja i kako sam ja. Pa zato što mi priča rečenice koje si ti i meni pričao. Čekaj, se sekiraš za nju ili se sekiraš za njih ili ti je šta sam ja radio? Izvini, vraćam mi se. Izvini, vraćam mi se ono što si ti meni pričao. Izvini, vraćam mi se. Onda idi, vraćaj se. Vraćam pa se vraći ti vamo kad se toga rekupera. Da, pa ti svaki put mrš, mamu ti mrš, materina. Mrš, kuši, svaki dan. Pa svaki dan slušam to. Pa više mi se popelo na kuši, evo na mozak to. Kao meni daješ usporedbu, ni slična situacija. Ma dobro, ja kažem samo da svi imate iste rečenice. Ni slična situacija. Pa dobro, ako kažem da svi imate iste rečenice, imate. Nemoj mi vrištat. Imate. Nemoj mi vrištat. Nemoj mi dizat glas. Nemoj ti meni. Nemoj mi dizat glas, kravo degenerično. Nemoj ti meni. Šizofrena. Ja nisam... Šta cupkaš, tu popila bromazepam pred dva sata cupka, tu sva se trese. I kao mene drka. Umjesto da djevojci kažeš čuj, daj ovo ono, ona kao izdrkana. U svakoj drugoj pita čovjeka, tu u svakoj drugoj rečenici ga meni kao. Svi tako pričaju, da muškarci su takvi, generalni su ovo ono, i non stop mene trpa. Već sam ti malo prije rekao, daj stani više. Već mi se vrti po glavi, budalaštine neke. Znači kad pričam istinu, ne valja. Svaki dan pričam s tobom o tome, svaki dan ti dokazujem da neke stvari razumiješ. Šta hoćeš više na tange obučeni štikle?